Me je srpski teniser Dušan Lajović, danas ulozi stručnog konsultanta ili komentatora. Kako se osjećaš, nova uloga za tebe, mada rekao si nam da si u nekoliko navrata imao priliku da se susretneš sa ovom profesijom? Jeste, da, prvi put ovako da kažem uživo ceo meč da komentarišem na licu mesta i zanimljivo je, nadam se da im ne smetam previše u poslu, u priči sa Ivanom i Viškom i... Stvarno je lep dan za tenis, lepa manifestacija i ja se nadam da ljudi uživaju ponovo u nekom, da kažem, takmičarskom tenisu. Evo, tu je i... Evo, moj kolega Viško. Viško, kako je izgledao, Dušan? Mene samo zanima kako tebi izgledalo, koliko je ovo teško mi što radimo? Pa, jako je teško. Sedeti, pričati i gledati tenis nije lako. Samo sam... Najlakše kad imaš kolegu sa nekim. Ja sam samo teo da čujem ovo, tako da sledeći put da ljudi znaju kako je nama. Mnogo je lakše stvarno trčati i udarati lopticu i jednostavno nema toliko stresa. Ne bih više uznemiravao, samo to. Nije on radio, nego sam ja radio. Evo, tu je i kolega Govedarica, hoćeš da nam se pridružiš? Kako si video tenis, kako si video mečeve, igrači govore o kvalitetu, ipak je bila duga pauza. Da, vidi se da fali malo rutine svim igračima i to je očekivano posle tolike pauze, mislim, tolike pauze. Niko od nas nije pravio ovako veliku pauzu ukoliko nije imao neku povredu, tako da ta neka prinudna pauza bez povreda je stvarno prvi put da se dešava na ovakav način. I mislim da će svima trebati vremena da vrate taj kvalitet igre koji su imali, naravno, pre cele ove situacije, ali... Sa druge strane, lepo je ponovo videti takmičarski tenis i naravno kroz neke ove humanitarne akcije pomaže se onima kojima je pomoć potrebna, tako da je sve u vidu nekog dobrog i mislim da je igrači koji su prihvatili da igraju da su generalno zadovoljni bez obzira izgubili ili pobedili meč, jer kada igramo profesionalno uvek težiš ka tome da pobediš, dok je ovo jedan vid... dobrotvornog turnira gde je bitno da učestvuješ i naravno da pripomogneš onima kojima je potrebno. Ivane, kakav je ulozi komentatora, Dušan? Duci je inače onako dosta pričljiv i jako je onako dobar sagovornik na stranu to što poznaje tenis, to je nešto što mora i čime se bavi, ali onako ima neke sjajne observacije i zaista mi je pomogao, evo sad u ovim mečima koje smo radili onako da prođemo zajedno kroz malo dublju analizu tenisa. Znači mogao bi češće da dođe i da bude kod nas? Apsolutno, mogao bi možda čovjek ponekada i da nas zameni, što da ne, dobro si se pokazao, Duci, to je okej. Uf, da, mislim da možda sam bi se malo teže snašao, ipak je Ivan vodio meč, ja sam bio samo tu da pripomognem i zanimljivo, naravno, naći se ulozi komentatora i gledati tenis iz druge perspektive i analizirati i ja naravno voleo bih i to da radim i na nekim možda većim turnirima i da im pomognem i da se ja oprobam, ali sa druge strane jedva čekam naravno da izađem na teren i da radim ono čime se stvarno bavim. Za gledalce, samo da im kažemo zašto ti danas nisi na terenu, evo tu je Ilija Bozoljac. Zdravo Ilija, kako si? Zdravo, kako ste vi? Evo da... Pitanje je da li će sada on možda da kučira Damira Džunkura u finalu, s obzirom da je radio s njim do pre par meseci, možda se desi neki transfer u poslednjoj minuti? Neće doći do tog transfera, sigurno, ali hoću da kažem da je sjajan turnir, jako je lepo igrati ponovo i baviti se sportom, naravno, i imamo ovde jednu finu publiku, komentator nam je bio fenomenalan. Takođe jako lepa stvar što će ovaj prikupljen novac biti doniran u dobrotvorne svrhe, tako da jako jedan lep događaj. Kako si video igru Marka Miladinovića? Pa ne bih puno analizirao što se tiče tehničkog momenta, ali mogu da kažem da je ovo prvi meč koji se igra, nije lako, on je i mlad igrač koji treba dosta da uči, da se izgradi, da jednostavno skuplja to iskustvo. Vidim dosta pozitivnih stvari, naravno postoje tu neke stvari na kojima treba da se radi, ali jednostavno lepo je biti na terenu ponovo posle nekog ili već koliko je vremena prošlo, 3 meseca. Da, Marko je odigrao, to je sad iz moje stručne komentatorske perspektive, 11. marta poslednji meč protiv Runea, ja mislim, na turniru u Beleku, ako se ne varam, tako da je prošlo skoro 3 meseca očitava i to je stvarno dug period neigranja. Dakle, samo da kažemo gledalcima zašto ti danas nisi na terenu.
Da, ja sam dosta kasnije krenuo sa tenisom i preventive radi da ne bi došlo do nekih komplikacija fizičkih i da ne rizikujem neku povredu. Nisam učestvovao na ovom turniru. Sa druge strane, pokušavam da se pripremim što bolje za ostale turnire koji slede, da kažem, kod nas. I u svakom slučaju sam došao da podržim ovu manifestaciju i da na neki način doprinesem tome da današnji dan prođe u najboljem svetlu. Pominješ te turnire, fantastična stvar što će publika moći ponovo da gleda najbolje na delu. Da, pogotovo što će biti u regionu kod nas i što će, da kažem, naši ljudi moći da gledaju iz prve ruke i vrhunske igrače i tenis, i bez obzira što nije neki, da kažem, profesionalni turnir, odnosno ATP turnir ili Davis Cup u neku ruku, opet mislim da će igrači davati svoj maksimum, jer je i to neki vid pripreme pred tur kada se vrati, tako da ja verujem da će biti dobrih mečeva i jako dobrih igrača i nadam se da će celokupni ti turniri proći onako kako su i zamišljeni u prvoj ruci. Pitanje za obojicu, da li očekujete da će tenisa biti ove godine na globalnom nivou? Jako je teško reći, mogu da kažem samo da se nadam da će biti, jer uvek gledam pozitivno i nadam se da ćemo ove sve stvari koje su bile ostaviti iza sebe, ali opet, mislim, organizuju se raznorazni mečevi i neće nedostajati sporta, čak i ako odluče da ne bude do kraja godine profesionalnog tenisa, imaće publika šta da gleda. Isto kao i Ika što je rekao, nadamo se naravno da će biti nekog tenisa ove godine, pominje se taj septembar, još se vaga da li će se US Open igrati i biće jako teško predvideti situaciju u tenisku kada se tur vrati, kako će ta putovanja izgledati, kako će ti turniri izgledati, pošto sve ono na što smo mi navikli u neku ruku, da kažem, ide u sukob sa ovom situacijom sa koronom, jer slačionice koje mi koristimo su slačionice gde su svi igrači u jednom, sa trenerima, sa pomoćnim, da kažem, sadržajem, svi koriste iste tuševe, tako da sve bi to možda trebalo na drugačiji način ili će se jednostavno sve vratiti u normalu. Biće teško videti kako će funkcionisati, ali kada bi mogli da potpišemo za taj septembar da se igra, ja mislim da bi svi igrači sada potpisali. Pominje se kao opcija igranje pred praznim tribinama. Koliko je to teniserima teško, tako da kažemo, sterilnim uslovima da se igraju mečevi? Da, pa sigurno to nije nešto šta, da kažem, za šta mi igramo tenis, da naravno igramo mi sparing mečeve pred na praznom terenu, nema nikog i ti dalje, i taj sparing meč možeš da igraš na maksimalnom nivou kao da je turnirski. Ali sama ta čar sporta je publika i navijači, da li su za tebe, da li su protiv tebe, u kojoj si zemlji, koji su navijači. Tako da mislim da bez toga bi bilo jako teško igrati na isti način kako je to i sa publikom. Ali sa druge strane, ako je to jedino moguće rešenje, možda igrači u prvu ruku neće prihvatiti. Ali ako tako bude duži period, ja verujem da će igrači onda reći ok, ako je tako, to ćemo i uraditi. Ilija pomenuje i Dušan, u prošlosti smo viđali da igračima publika može da bude motiv iako je protiv njih i iako je za njih. Pa naravno, to je jedan od veoma bitnih faktora. Takođe bih želeo da kažem da je naravno publici jako bitno da budu deo, znači da budu deo sporta, i vidjet ćemo kako će biti to ako bude bilo pred praznim tribinama, mada opet mislim da će brzo stvari doći na svoje. Jer jednostavno ovaj svet mora da ide u napred, tako da mislim da će i tenis brzo da se vrati kakav je nekada bio. Dobar zaključak, svet ide u napred, ne ide nazad. Onda ćemo tako i da završimo, nadajmo se da će biti tako. Hvala vam mnogo na razgovoru, a vi ostanite sa nama.